u akciju. Goran Veličković, zvani Picasso. Nenad Stanković, zvani Kenda. Idemo ne da lovimo zmije, nego da vidimo kako žive. Ponovi. Čovječe, prvi put vidim albino guštera. Albino gušter. Albino guštera. Mora da izađe, ne, uđe u ruku. Pogledaj ti prsti, ja? Aha, ajde. Ja mamu. Da, već ove pesme steglo. Ovo miš samo ima da kvrcne. Od sopče. Batke. Živica. Da, još nije, nema tu brzinu kao kad se sad nagreje za jedno 10 minuta, vidjet ćeš koliko će da bude agresivno. Još je on sporen, još je hladno. Imaš kontra sve, složi sve.
vikenda u Ašicu. Dao zmiju, a da je ne ujedem, mislim ja, da je ne jedem. Do sad sve što sam uvatio, sve sam pojeo. Ovo je prva koju neću da jedem, jer sam naučio nešto novo.